Kao što znate, svaki početak je težak i najteže je ponoviti ono što je bilo prošle godine. O tome smo pričali. Jedna teška utakmica, dokaz da u Evropi nema slabog protivnika. Mislim da smo imali danas svoje šanse, neki imali su, da kažem i oni, ali morali smo mnogo bolje da reagujemo u tim šansama. Opet pričamo, u svakom kolu ima po 2 utakmice. Čeka nas utakmica na našem stadionu i mislim da moramo vidjeti gde smo i danas grešili. Ovo je samo početak, mislim da ćemo ispraviti sve greške u Beogradu i doći do pobjede. Pa prvo polovreme smo kontrolisali igru i držali smo loptu i stvarno nismo dozvolili protivniku da se razigra. Drugo polovreme malo smo pokušali na sve ili ništa da damo taj jedan pogodak, zamalo to da nas košta i imali su oni par prilika iz kontranapada, tako da što da kažem, ostaje nam Beograd i da se spremimo što bolje možemo za tu utakmicu. Pa dobro, znali smo šta nas očekuje. Ekipa Suduve, pogotovo na svom terenu, igra tvrdo i znali smo da nas očekuje ovakav tempo. Mislim da nismo odigrali kako treba, nismo neki šanse iskoristili, pogotovo u tom prvom poluvremenu. Imali smo i šansu tog Bena u drugom poluvremenu, nismo iskoristili. Kad pogledamo sve, mislim da ne treba da budemo zadovoljni, ali imamo revanš na Marakani i nadamo se prolazu dalje.